A sad ja sam kao dobar čovjek, pa ajde, ali neke granice moraju da se znaju. Jutarnji program RTS-a ne samo da ima novu voditeljku, već i novu scenografiju. Upravo u novom studiju ugostila nas je Sanja Dragićević-Babić. Ekipi jutarnjeg programa pridružila se nakon što je Maja Japunđa-Nikolić počela da radi na novom projektu. Ipak, reporterka Dnevnika kaže da ona nije zamena za Maju. Svako je jedinka za sebe, svako je drugačiji, ja to radim na svoj način, sve moje kolege to rade na svoj način, tako da mislim da je svako našao neki, da kažemo, svoj put do gledalaca. Sanja je u informativnom programu RTS-a angažovana već 10 godina. Radila je intervjue, izveštaje i direktno uključenje za sve informativne emisije javnog medijskog servisa. Mada više voli rad na terenu, priznaje da i vođenje tročasovnog programa uživo nosi određenu dozu adrenalina. Ipak je živi program, ono što kažeš, to ode u etar, ne možeš posle da ispraviš. Juče smo imali situaciju, ovdje je bila velika lopta, brazuka, ja sam sedela na nju i u glavi mi je bilo samo da ne padnem s ove lopte. Veći adrenalin kada si na terenu, baš iz tog razloga što nekada za stvari na terenu ne možeš da se pripremiš. Kao što je, na primjer, bilo izveštavanje sada poslednje sa poplava, kao što je izveštavanje, ne znam, zemljotres Kraljevo, izveštavanje sa Kosova, tu neke stvari ne možeš da očekuješ. Sanja se do sada bavila najrazličitijim oblastima, od politike preko društva do sporta i uvek se trudila da priču ispriča na drugačiji način. Imala sam zmiju oko vrata, gazila sam vodu u čizmama do struka koje sam pozajmila od nekog ribara koji je tu bio blizu. Prošle godine sam planirala da uradim najavu za dnevnik, odnosno odjavu, da skočim iz aviona skok padobranom i to ću verovatno ostvariti ove godine. Da, kada sam bila u Sjenici, radila kako se oni pripremaju za zimu, bila jedna kobila cura, odakle sam uradila najavu, ona je posle uginula, nije zbog mene, veruj mi. Izveštavala je sa barikade na Kosovu, iz Kraljeva nakon zemljotresa, a tokom vanredne situacije nam je donosila slike poplava sa zemlje i iz helikoptera. Smatra da je privilegovana što radi posao koji voli, ali da je ponekad teško isključiti emocije. Sve što sam do sada radila, trudila sam se da radim i na ljudski način, pogotovo kada su i ljudske priče u pitanju. Po svaku cenu nikada ne bih dolazila do priče, odustala bih. Opet se vraćam na te poplave, govorimo kakve smo naslove čitali, kakve smo priče gledali i čitali. Mislim da neke stvari nisu bile u redu. Nekada svako od nas treba da se stavi u tu drugu poziciju i na tu drugu stranu, pa da kaže, ne daj Bože da se to meni tako desilo, da li bi on voleo da neko tako izveštava o njemu ili da tako nešto ga pita ili priča. Sanja je dobitnica priznanja za dokumentarce Srđo i Majka hrabrost Jelena Trikić Život za Nikolu, no ističe da je još dosta posla ispred nje. Uvek citiram i glavnog urednika informativnog programa Nenadelja Stefanovića, koji je umeo da mi kaže, ne samo meni i svim kolegama, da bi bio dobar novinar, prvo mora dosta toga da pročitaš i treba da pročitaš više nego što ćeš da napišeš. Smatram da treba još da čitam, a posebno treba još da pišem, a samim tim i da pričam. Dakle, od Sanje Dragićević-Babić očekujemo skok s padobranom, nove dokumentarce i knjigu sa pesmama i kratkim pričama o Hercegovini, gde je rođena. Za Mondo TV, Aleksandra Petrovski. Ćao, da pozdravim ekipu.